Tada! Izvini, molim te ako te ono nešto kao smaram, ali sam htjela samo da ti se izvinim za ponašanje onog dečka koji je sedao pored mene. Stvarno preteram, novo. Znači, toliko mi je glupo. Mislim da ono inače ne ume se ponaša normalno, ali mislim ti si svejedno ono bio fenomenal. Stvarno? Majke, mislim ja kapiram da tebi ono to svi pričaju, da te to smara već, ali to kako ti to... izneseš sve, razumeš, kako nekako doneseš to. A ti svidjela ono sa njivom, sa emocijom? Kako ne, pa znaš, a znaš, mislim, neće ti pričam, ono, svi ti to pričaju. A kaži mi, vi ovako posle seta, ono, izbledite negde, odete neko piće ili tako nešto. Da, da, ponekad odemo, da. Pa gde ćemo večeras? Jadnice. I ja, ošto ne. Jadna, jadnice. Što je? Si vidio, molim te, koliko on mene smarao sad? Znači, zapeo kao on je popularan glumac, pa sad kao on može mene da smara. Pa ne možeš da me smaraš, pa možda budeš Petar Strugar do preko sutra, ne možeš da me smaraš. Anđelka, jadnice. Što pričaš, bre? Je, jadnice, pa ti si sve pojao, gledaj sad, hleb mi je ostao suvde jed. Ma ni leba neš da dobiš, i jadnice. Meni je bilo super.